Radova u prvoj fazi je nešto preko 300.000 evra, govorim za materijal i za radove, a potom sledi raspisivanje tendera i druga faza gde ćemo imati još dosta ulica, znači Beogradska, Niška, Hadžinešina, Jastrebačka, Cerska, znači to su sve ulice koje će se raditi i nadamo se da ćemo otprilike za 2 do 3 godine potpuno izbaciti azbest iz našeg grada. Naravno, sredstva KFE-a su dobro došla da nam pomogu da ovu akciju uspešno završimo. 70% je kredit, 30% je donacija. Znači, kada sam rekao da ova prva faza košta oko 300.000 evra, to znači da negde 90.000 evra je donacija Nemačke razvojne banke KFE.